Mi smo danas ovde da bi razuverili sve one koji ne veruju da će 15. aprila ova ulica biti definitivno otvorena. Ja 15. neću dolaziti na otvaranje iz prostog razloga što je ovo jedan projekat koji ne treba da bude predizborna priča, nego je krenuo da se radi još pre 6 meseci. Ovo je nešto što mi treba da radimo za Beograđane najnormalnije i za naš grad. Ali me naravno raduje da je završen. Ono što me ne raduje jeste da kasni nekih 3 meseca, zbog svih tehničkih problema koji su postojali i zbog toga svim našim sugrađanima koji žive ovde dugujem jedno veliko izvinjenje. Da bismo im nadoknadili ta 3 meseca, mi smo napravili jednu sjajnu ulicu, sjajan bulevar u kome će oni uživati, a uradit ćemo još jednu stvar, sredit ćemo sve ove parkiće male koji postoje ovde uz bulevar, prilaze, parkinge i sve ostalo se na taj način, na neki način izvinimo zbog kašnjenja od 90 dana. Ovo nam je jedno dobro iskustvo šta sve zaista možemo da uradimo i kako da u buduće se organizujemo da nema kašnjenja.